moguće da si ti lego raspavaš bez mene? Da li je moguće da si ti lego da spavaš bez mene? Jao! Da si me oterao od sebe, rekao da ostanem sa drugom da bi ti lego bez mene spavaš. Šta da radim, lego sam, šta sad, šta je bilo, šta hoćeš, šta? Šta, hoćeš da se biješ? Odvratan si. Ja te bio nikad ne bih uradila. Hoćeš da se biješ? Neću da se bijem. Šta hoćeš? Si bezobrazan. Straš. Pa lego sam bre, brate, šta je problem? Hoću da odmori maksimalno, šta sad? Maksimalno spavaš pa. Cijelo večer, pritom mene si oterao si me da budem sa Savom i da bi ti spavao sam. Nisam te oterao, nego ajde druži se malo s ljudima. Pa družila sam se, a očekivao sam da ti nešto rađeš, da si negde nešto, sada ti što da spavaš bez sve mene. Sve odrađeno, sve u fullu, sve tip top. I lego da spavaš. Odlično. I ja da dođem ovde sama. Da ne, budem. Ti se užuškaš kod mene i to. Užuškam se kod tebe. Dođi. Mrš šta. Dođi, džubrima. Neću sad. Dođi. Spavaj, laku noć. Ha? Laku noć. Tako? Tako je. Imam pare neke ovde. Moje ti? Keš. Tako je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Mislim da mi je ovo višnja gurnula. Topina. E. Hoćeš da spavaš? Neću. Što? Zato. Što? Spavaj sam. Što? Spavaj sad sam, ajde. Što? Lako noć. Sam da što? Idem da idem u klub. U klub? Uživam. Svarno? Da. Brate, hoću da odmorim, šta smaraš? Od čega da odmoriš, spavaš se cijelo večer? A? Cijelo večer smo prespavali. Još ću da spavam maksimalno, sutra se probudim. Kad bi se probudio sutra u 11 sati pa lagano sam popim. Prito, kako možeš da spavaš bez mene? Pa doći ćeš, viš da ja moraš ovde da spavaš. Bar bi ti rekla, ej, idem da spavam. Ali ja gde ćeš? Ja dolazim kod ti spavaš. Sam, bez mene. Ajde, bre, molim te, Luna, molim te. Luna, please. Strašno. Luna, please. To ti, stvari, to hoćeš. Hoćeš mene da otereš, da me se otereš, da bi ti bio sam. Ne bi falio da budeš sam, ali tako? Da li tako? Tako bi. Pa reci. Ti kao čovjek imaš usta, imaš jezik i kaš. Sorry bre budala jedna, ajde. Molim te, pusti me, si normalno. Ajde, skidaj si, dođi. Spavaj! Nekakim. Pritom si uhvatio jasuk pod ruku, znači ti si... Ti si isplanirao da sam spavaš. Da, da ti ne dođeš. Znači ti si kao uzeo jasuk i zagrlio jasuk da ja da legne! Jer ti... Pao sam! Evo, evo morate! Nije dobra, Luna. Nije dobra. Sere nešto bez veze. Nemoj! Boli, a? Nemoj, se ću držati. Ti je bilo. Neću da se ljubim s tobom. Neću, nemoj da me snimaš ti. Nemoj da me ljubiš. Neću da se ljubiš. Neću. Znači, uzeo si, još si, zagrlio si jastuk. I to je znali da si planirao da spavaš bez mene. Nemoj što jastuka ćeš da dođeš ti i to je to. Kada? Sutra. Gde da dođem? Moram da te budem da bi ja legla pored tebe. Moram zube da otpiš. Sad na luk. E, sad je na luk. Da. A, ja sam pirena s lukom. Nisam tala da ti kažem. To je bilo izgledanje. Malo mi dao sam. Kako si bez ovo za mrzde pereš luk. A ti kad jedeš beli luk! Kad smrdiš 7 dana ovde! Prištalina? Jeli! Prištalina? Ti kad progutaš ovo... Ti ga progutaš da dani se djevi se! Šta je radiš kad smo djevi živi? Jeli bre! Šta onda? Šta? Objasni mi o čemu mičeš ti sad! Šta? Šta onda? Dođeš ti ovdje da spavaš sam! Jeli, hoćeš sam da spavaš? Hoćeš da odem ja sad u pičku vatru? Ma ruši! A vidiš kako je? Dobra, polako ćemo se. Jela sam pinjer s lukom. Tu je tamo. Kako si bez... Odvratan si! Večera si posebno bezobrazan i odvratan prema meni. Ne znaš koji ti je đavo. A baš sam dobro. Očigledno ćeš se svađaš sa mnom. A baš sam dobro. Sveti ti kao moj luk. Stalno ga jedemo zajedno. I pritom ti jedeš beli luk
stalno, smrdi ti nozdrma na beli luk kad ti ga pojedeš. Znači, nemaš prava glasa. Nemam, a? Da. Luna! Šta je? Pofotiš. Ma, poližeš ti mene, ti ne kažem šta. Šta? Šta? Dlaku u nozdrvi. Dlaku u nozdrvi? Da. Fuj. Eto. Fuj. Sad te bro. Ovo ti je veliki minus. Ma daj bre, moj. Znaš. Koji bre minus? Veliki minus imaš. Upeležen. Alo bre, mirna bre budi bre. Alo, zadruzi smo, alo, mirna budi. Minus. Dozovi se pameti. Ja nikada bez svog partnera ne legam tako kao ti. Nikada. Prosti. Nikada. Tako, nikada. Nikada, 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 nikada. Neću se ljubiš sa mnom. Neću. Dobro, ako si da smrdi na luk i još se spavaš bez mene. Ćao. Ćao. Laku noć. Prijatno, doviđenja. Pa gdje misliš da spavaš? Ha? Snaći ću se ja. Snaći ćeš se. Znaš kako je topo ovdje kod mene? Ja sam ko radijator. Luna? Luna? Lepo ti kod. Mene se šeji. Si čuo? Ej, alo? Mama. Pogledaj me. To je moja majica. Šta? To je moja majica. Šta? Sviđa majica. Da, znači što je to moja majica. Sad je tvoja. Aj, spavaj. Na koga miriše? Na mene. Ne miriše na ćevapi kobasice? Ne. A ovdje se kupuje iz kasice pratice. U prašina. Ko? Čovjek. Jel' opet Brandon? Nije. Nije. Ajde, baba! Mi...